Sigurno su mnogi od vas bili u nekim vezama. U početku su te veze funkcionisale lepo, sve je bilo ok, bili ste zadovoljni, vi ste bili impresionirani sa partnerom ili partnerkom, oni sa vama i to je trajalo neki rok, do određenog roka, do određenog vremena. I onda odjednom primetite da partner polako počne da se udaljava od vas. Nije više zainteresovan ko pre. Nema više tog žara u komunikaciji sa vama. Nema više tog iščekivanja kada ćete se videti, insistiranja. Tačno vidite promenu. Ne mora nužno da znači da je sad partner ili partnerka da su našli drugog, ali interesovanje im je splasnulo. A to vam je, što kaže za pametnog čoveka, to je dovoljno, to vam je jedan dobar signal da tu nešto ne štima, da se nešto izmenilo. Ili je partner spoznao neke nove momente u vezi vas koji mu se nisu dopali, ili je spoznao nešto novo što nije vezano za vas, a to mu se mnogo više dopalo nego ovo sa vama i to ga vuče na drugu stranu. Uglavnom neka promjena se dogodila. Ili ste se vi nešto promenili. Od vašeg ponašanja mnogo zavisi. Jer razmislimo logički. Ako je u početku sve bilo u redu i ako se vi apsolutno ništa niste menjali, onda je logično zaključiti da ili promjena kod partnera ili neka njegova spoznaja o nečem drugom, pa ga to odvlači od vas. Ali može da bude i to da ste mu jednostavno vaše ponašanje i to što pričate, da ste mu dosadili, da više nema ništa novo, ajde da ne kažem da nauči, možda nije najbolji izraz, ali vrti se oko toga. Nema neke koristi više od vas. Prošla ga je strast, u početku mnoge veze drži ta seksualna strast. To prođe, posle nekoliko nedelja ili par meseci, to spadne. Jednostavno, ako niste izgradili poštovanje u vezi, neko prijateljstvo i neku dublju ljubav, ta veza će da propadne. Kako, sad postavlja se pitanje, poenta ovog videa, kako vi da održite pažnju i želju partnera za vama na visokom nivou, kao u početku? Šta sad tu treba da se radi da bi vi njega, što kaže, držali za uzde? Da bi ga držali pod kontrolom, da bude stalno željan da bude s vama, da bude impresioniran vama, da bude, ajde ne kažem opsednut, to možda i baš i nije dobro, za vas nije dobro da neko bude opsednut vama ili će vas to opteretiti. Ali vidite, tu se krije odgovor. Sad sam rekao, ako partner bude opsednut vama i samo misli o vama i samo vas želi i ništa ga drugo ne zanima, a pre je bio onako samosvojstven, imao je svoje ja, imao je neke svoje poslove, imao je neke svoje obaveze, pa ste vi to poštovali. Ali ako on to sad sve zanemario i vi ste mu postali obsesija, kako ćete se vi ponašati? Uvek tako razmišljajte, kako bi se vi ponašali na mestu nekog drugog. Onda ćete znati kako će on da se ponaša, kako će da razmišlja i šta vi treba da uradite. Znači, ako ste vi postali obsesija vašem partneru, to vam se neće svideti, a postaće vam teret. Isto je tako i obrnuto. Ako ste se vi zagrejali za partnera brže i više nego što se on zagrejao za vas, ako taj proces sa vaše strane ide većom brzinom zagrevanja za partnera nego obrnuto, sve je i izvesnije da će ta veza da pukne na taj način što će partner da vas ostavi. Zašto? Zato što mu više niste šta? Izazov. Niste mu više
neki oslonac, neka platforma sa kojom on može da napreduje. On vas je prevazišao. Bilo muško, bilo žensko, svejedno. Morate biti nedokučivi u nekoj meri. Ako sve kažete partneru ovako, na izvolte, sve mu date na izvolte, i informacije o sebi, i da nemate nikakvih tajni, da niste ni malo tajanstveni, tu nema nikakve romantike onda. Tu se sve zna. Kad se sve zna, to vam je kao pročitana knjiga. Šta vi radite kad pročitate knjigu? Da vi knjigu koju ste pročitali čitate i iznova i iznova i iznova. Možda ćete čitati iznova ako je baš stvarno teška, pa niste sve razumeli odjednom. Znači, ostalo je nešto što ne znate, ostala je neka nepoznanica, a to je nešto novo što želite da naučite. Ali ako ste knjigu pročitali i sve vam je jasno u njoj, pa nema više potrebe da je čitate. Da li ćete gledati neki film koji ste gledali i potpuno ste ga shvatili? Pa teško. Recimo, ja teško da ću da ga gledam. Jedino ću da gledam neke filmove koje sam gledao kao dete i nisam ih najbolje shvatio, a dobri su i kvalitetni filmovi. Pa onda, posle ne znam, nekoliko desetina godina, 10, 15, 20 godina, ponovo odgledam taj film i onda sa novim načinom razmišljanja, s novom konstelacijom stanja u mozgu, u glavi, sa novim informacijama, ja sam sposobniji onda da razumem taj film na pravi način i onda ga pogledam. Ali ono što sam apsolvirao, zato se kaže apsolvirati, znači prevazići nešto. Ono što sam prevazišao, nema potrebe više da gubim energiju na to. Ako partner vas apsolvira, ako vi nemate ništa novo i korisno da mu ponudite, ne samo u materijalnom smislu, nego i u duhovnom, u svakom smislu, kao što rekoh, seks bude strast i prođe. Povremeno se seksualna želja obnavlja, to je ok, ali najzanimljivije, najveća strast je u početku kad se upoznajete. To već kad dođe u neku rutinu, ne možete se više oslanjati na seks i da seksom zadržavate partnera. Morate mu pružiti nešto više. A ako mu pružite svo svoje znanje, sve svoje informacije, otvorite sve svoje resurse i kapacitete na izvolte, to je prilike kao da ste ga uveli u kuću i pokazali mu sve sobe, eto to ti to, ja više nemam šta da ti pokažem. On će onda znati vaše mogućnosti. I čim mu se ukaže neka bolja prilika, neko ko u potencijalu može da mu ponudi više, on će moguće da se okrene tom nekom ako sa vama nije baš potpuno zadovoljan. Znači, čak i ako nemate šta da mu ponudite dodatno, treba da se pravite kao da imate. Treba da se pravite da ste zauzeti, da ne možete svo svoje vreme da mu posvetite. Jer ako on primeti da ste mu posvetili svo svoje vreme, on će znati da nemate svoje ja, da nemate šta da mu ponudite na njegovu korist. Jer šta vi njemu da ponudite ako je on vama sve i sja? Razumete? Znači, on je centar vašeg univerzuma, pa šta ćete mu vi onda? Ne želi on da on bude centar vašeg univerzuma. On želi da vi budete na višem nivou od njega, da budete jači od njega možda u svakom pogledu, pa da on može na talasu vaše snage da se šlepa, sedeći vam, figurativno rečeno, sedeći vam na leđima, da se šlepa kroz život. To svako hoće. Neće nikog da vuklja na leđima. Uvek hoće neko da bude nošen od strane nekog drugog. Znači, to se sve radi o energiji. Neko hoće da koristi vašu energiju. Ako vi nemate da mu ponudite tu neku dodatnu energiju, on će da traži nekog drugog ko će mu ponuditi. Zato morate biti polutajanstveni. Morate se prikazati kao bitni. Ne samo njemu, nego drugim ljudima, da ste traženi. Čak i ako niste. Morate stvarati neku famu, takozvanu. Svi vas traže.
Ne možete sutra da se vidite s njim. Čak i ako možete, i ako ćete ostati kući, realno da spavate, gledate televizor, vi mu recite ponekad, ne mogu da se vidim, sutra imam neka bitna posla. Koja posla? Pa nije bitno, ajde sad pusti, bitno mi je to da završim. Onda će on videti da on vama nije centar sveta, da vi imate svoje ja, da ste vi zrela, stabilna osoba od koje on može da ima neke životne koristi. I onda će se držati vas. Onda ćete vi njemu biti bitni. Čim vi pokažete, vidite u čemu je tu prokletstvo i nešto kontradiktorno. Čim vi pokažete da je neko vama najbitniji na svetu i bitniji od bilo čega, više mu nećete biti zanimljivi. Evo to zapamtite. To je u 95% slučajeva. To je znači što kažu 1/1 tako. Da ponovim, znači čim vi pokažete afekciju da ne možete bez nekog i da ćete sve zanemariti, sve svoje inače ove aktivnosti koje sprovodite svaki dan, sve ćete to da zapostavite zbog nekog. U početku će mu samo malo imponovati, a kasnije ćete postati dosadni jer nemate kapacitete, nemate šta da mu ponudite. I jednostavno će prestati da bude zainteresovan za vas. Fokusirat će se na nešto drugo ili na nekog drugog koji ima da mu ponudi više. Eto, to je poenta. Morate, mada ja to lično i ne volim, to igranje igrica, ali dok se ne uklavirite sa nekim, dok ste još u fazi, da kažemo, udvaranja, muvanja, dok ne vidite, dok ta veza ne izbije na neki pravi put, znači da bude ozbiljna veza, da znate jedno o drugom sve i da vam više nije bitno sad što znate sve. Jednostavno smatrate da je to taj partner za vas. Dok je to u nekoj ispitivačkoj, eksperimentalnoj fazi, vi morate da igrate igrice ukoliko želite da tog partnera držite pod kontrolom i da vam bude lojalan i da želi da bude s vama. Znači, što se pre njemu skroz otvorite, pre će on da ode od vas. Uvek znači morate da imate rezervu, morate da se držite onako malo tajanstvenim i onda ćete ga držati pod kontrolom i bit će zainteresovan da bude sa vama. Eto, o tome se radi. To sam hteo da kažem u ovom videu. Ukoliko vam se video svideo, lajkujte, delite i prijavite se na moj kanal. A ukoliko vam ovi videi nisu dovoljni pa vam trebaju privatne konsultacije, kontaktirajte me na Instagram ili preko maila, pošaljite poruku pa ćemo se dogovoriti. Hvala na pažnji i vidimo se u sledećem videu uskoro. Prijatno.